Pre nekoliko dana premijerno je na YouTube-u objavljena pesma muzičkog studija Buda Opet zajedno. Tekst je pisala i otpevala Ana Madić-Vlatković. Muziku i aranžman je radio Nikola Kitanović, a prateći vokal je Vladimir Stojanović-Vaca. Pesma Opet zajedno je nastala na inicijativu Ane Madić-Vlatković, koja je po struci vaspitač. Zbog pandemije koronavirusa deca nisu mogla da se druže u vrtićima i školama, a sada su opet zajedno. Govori o mališanima koji su bili odvojeni za vreme korone, kako nisu mogli da se druže, nisu mogli da se igraju. Družili se preko Viber aplikacija online. E, sada su se vratili, mere su malo popustile, zdravlje je, hvala Bogu, bolje, svi se držimo bolje, tako da pesma je, se zove Opet zajedno, muziku je radio Nikola Kitanović iz Pirota, tekst Ana Madić, vaspitačica koju je pevala, ja sam tu bio kao prateći vokal. Veoma sam zadovoljan pespom i nadam se da će naći odjeka kod nas, mislim, dečica da mogu da se igraju i da pevaju. Stojanović ističe da je veoma teško, ali i važno stvarati za decu, jer svako od njih ima poseban muzički ukus. Veoma je bitno da deca imaju tu neku socijalnu inteligenciju, da se druže, da bi mogli da odrastaju prave ljude. Online sfera je nama donela neke prednosti u vreme korone, međutim, sfera kada se radi live, to je bolje. Pesmu Opet zajedno možete poslušati na YouTube kanalu muzičkog studija Buda. I srećni smo sada svi, zato što smo zajedno, a nije nam bilo.